godina, kao godina, da kažem, manje više za sve radnike Srbije bila isto tako loša kao što je bila i prethodnih godina. Da ne govorimo o tome da je korona kao, da kažem, opšte svetska pandemija dovela do toga da pogotovo male i siromašne zemlje kao što je Srbija na kraju, da kažem, uslovno rečeno, ispaštaju i svi znamo da je dosta ljudi ostalo bez posla, da je mnogo poslodavaca koristilo koronu i pandemiju kao izgovor za sve loše stvari, loše poteze koje su radili u firmi. Pritom, naravno, da nije bilo novih zapošljavanja, ne želim tu da računamo, za mene to nije zapošljavanje, otvaranje nekih sumnjivih kompanija koje su pre svega, da kažem, koje pre svega dolaze iz Kine, a koje su poznate po tome da krše ljudske i radničke prava, da to nije moguće niti formirati sindikat, niti ljudi mogu da pregovaraju o nekim svojim uslovima, kako za povećanje plate, kako za uslove rada, tako da cijela ta priča u protekloj godini je, nažalost, samo nastavak i one prethodne, koja je isto tako bila loša, pre svega zbog te korone, a istovremeno i uopšte generalno cijela klima u Srbiji oko sindikata, oko radnika, oko tih nekih radničkih prava je generalno loša, da kažem, godinama i to na svu sreću moramo, ili na žalost, moramo u narednom periodu menjati. Ako gledamo globalno, pandemija i koronavirus, kao što sam već rekao, je napravila problem svuda u svetu, ne samo nama, da kažem, i u nekim mnogo jačim i razvijenim zemljama, ali kod nas u Srbiji je to pogotovo prepoznato zato što smo mi zemlja trećeg sveta, zato što smo mi, da kažem, postali već neka vrsta kolonije, pre svega tog kineskog kapitalizma i, nažalost, kombinacija u kojoj imate tu pandemiju, u kojoj se dešavaju sve loše stvari, svi zakoni, sve uredbe, sve što se radi, radi se u korist tih, po znacima navoda, stranih poslodavaca i nešto što je najveći krivac za takve stvari. Da bi se to ostvarilo, da bi ti strani poslodavci koji dolaze ovde ostvarili te svoje namere uz pomoć, naravno, vlade Republike Srbije, pre svega Aleksandra Vučića kao predsednika, vlada Srbije, ne postoji, to su, kažem, obični činovnici, produžena ruka jednog čoveka koji prosto ne služe ničemu osim da ispune tu formu da mi imamo, da kažem, tu vladu. Nažalost, i taj antiradnički robovski zakon o radu koji je 2014. godine donet, koji je na neki način sahranio pre svega radničku klasu Srbije, kompletnu radničku klasu, ako istovremeno i takav kao loš je nešto što može da se tumači na razne načine, gde i država i poslodavci to uvek tumače na način koji njima odgovara, naravno na štetu radnika, na štetu svih zaposlenih, na štetu penzionera, naravno na štetu svih onih koji će jednog dana biti radnici, i na takav način jedan loš zakon o radu je uvod u sve ono što kasnije, da kažem, proističe iz loših odluka vlade Republike Srbije, iz loših odluka celog sistema i društva u kome se nalazi. Pa u prethodnoj godini je bilo, naravno, kao i uvijek do sada, dosta problema, pre svega sa tim nekim neodgovornim poslodavcima i sa, da kažem, stvarima koje su se dešavale u tim fabrikama. Ja moram da kažem da je mene lično najviše iznerviralo Metek iz Smedereva. Ti znaš tu celu priču, si zajedno sa mnom učestvovao u tih tri godine pregovora i tri godine kupovine vremena da se ništa u firmi ne izmeni. Kada se jednostavno to došlo do kraja, onda su predsedniku sindikata dali otkaz, što pokazuje da ni firme koje po znacima navoda dolaze iz tih nekih razvijenih zemalja ne poštuju srpske zakone i bukvalno se svete sindikatima na način na koji to oni smatraju da treba, i to je za mene vrlo porazno i mi ćemo se svakako protiv tog Meteka boriti žestoko i ja mislim da će oni biti na jednoj crnoj listi kod svih nas. Sa druge strane, isto se desila pred kraj godine jedna loša situacija u Valjevu i Loznici, znači firma Vali je otpustila 138 radnica. Ja mogu da shvatim da firma ima loše poslovanje, da firma ima probleme u svemu tome, ali ne mogu da shvatim da kreću sa nekim, da kažem, otpuštanjem nekih žena i nekih ljudi pre svega,
a da pritom nisu vodili računa o nekoj njihovoj socijalnoj kategoriji, i tu smo imali prilike da vidimo gde su otpuštene i samohrane majke i udovice i hranioci porodica. Imali smo priliku da vidimo da je jedna koleginica, jedna žena od stresa, mlada žena sa malom decom, preminula posle tog, da kažem, otkaza ili proglašenja za tehnološki višak. Imao sam prilike da vidim, da razgovaram lično sa ženama koje su izašle u javnost u Loznici, koje su u javnosti rekle šta se tamo dešava, a da ih je lokalna samouprava umjesto toga, umjesto da ih podrži, da im pomogne, da proba da nađe neki način da se njihovi problemi reše, s obzirom da su praktično osetljive kategorije. Oni su njih optužili za politički aktivizam, optužili su ih onom starom, bezobraznom, podmuklom mantrom, a to je da oni rade u korist nekoga i da u korist neke političke opcije hoće da ruše fabriku koja tu radi i tako dalje, što je po meni strašno i porazno, i siguran sam da će jednog dana i ti ljudi koji su se na takav način bavili tim prljavim stvarima odgovarati zbog toga. Da ne govorim o nastavku progona, po znacima navoda, Milovana Milivojevića, kome je sina stradao u namjenskoj u Lučanima, gde i dan danas su oni i njegova porodica izloženi šikaniranju, bojkot od strane kolega, sve pod, da kažem, patronatom Radoša Milovanovića, koji jednostavno čovjek ima gotovo 80 godina i koji je ceo radni vek proveo kao direktor, ništa drugo u životu nije radio, i koji naravno ima zaštitu nekih moćnika, jer je on radio u svakom sistemu, za svaki sistem, u namenskoj industriji i tako dalje. I to su neke stvari koje su, ajde kažem, uslovno rečeno, poražavajuće bile za pre svega radnike Srbije. Sećamo se da i Geoks, čuveni svoje Geoks, vremena zatvorio ove godine fabriku u Vranju. Sećamo se da je taj Geoks bio isto jedna od kompanija koje su debelo kršile i u kojoj se predsednik kleo. Tako je, naš predsednik se kleo, i u svakog koga se on kleo, na kraju se, da kažem, ispostavilo da su radnici bili žrtve u celom tom sistemu. Sećamo se da smo mi kao sindikat tom Geoksu davali potpunu podršku, potpunu pomoć, i da ti radnici nisu to prepoznali i da su onda počeli masovno nama se javljaju kad je firma zatvorena. I to je ono što je generalno problem. Imali su priliku da vidimo sada, da dopunim samo ovo što se desilo u Loznici i Valjevu, da smo tu čuli strašne priče, strašne ljudske priče, da su bili maltretirani, ali da su ih nazivali raznim imenima i tako dalje. Ali nažalost to se saznalo u trenutku kad su oni već ostali bez posla. To je problem naših ljudi koji krenu da se bore i krenu u neku akciju tek onog trenutka kad ostanu u ulici. To je najveći problem. To se dešavalo i sa Geoksom, i sa evo, Valijem, i sa mnogim drugim firmama. Jer tek onda kada oni ostanu bez posla, kada mi kao sindikat više nemamo nikakvih institucionalnih mogućnosti da im pomognemo osim sudskih sporova, u tom trenutku izlazi razni, da kažem, prljav veš iz raznih kompanija. Da su oni možda izašli ranije u javnost sa tim dešavanjima koje su bile u svim tim kompanijama, onda bi možda situacija bila potpuno drugačija, onda bi možda reagovala inspekcija, onda bi možda ranije sudskim nekim putem mogli nešto rešiti. Mnogo bi se stvari lakše rešavale. Nažalost, ja to ljudima stalno pričam, nemam gde da im kažem da bi to mogli da čuju. Ljudi moraju da shvate da moraju da se bore. Ljudi moraju da shvate da moraju, pre nego što uđu u problem, da se izbore za neke stvari. I da ne zaboravim samo na kraju, to je možda moje malo lično, ove godine sam imao nekoliko sudskih sporova, da kažem, pre svega od strane direktora gradske čistoće Marka Popadića u Beogradu i zamenika gradonačelnika Gorana Vesića, koji su očigledno pokušali da me zastraše time što mi kroz desetak sudskih sporova traže negde oko 5 miliona dinara odštete, što naravno apsolutno niti mi pada da pamet da platim, niti bih ikad platio, ali je to pokušaj njihov pre svega da mene kao predstavnika sindikata i kao gradskog odbornika u Skupštini grada Beograda zastraše, da ja ne bi govorio o aferama u kojima oni učestvuju, aferama u kojima ta njihova preduzeća, da kažem, učestvuju. Ja moram da im poručim i njima i svima drugima da ću 2022. nastaviti sa aferama. Evo, upravo što se tiče gradske čistoće, dobijemo još neke dokumente, još neke papire o opet sumnjivim
javnim nabavkama za razne tendere, gde učestvuju opet firme koje su bliske ovom režimu i sa zadovoljstvom ću i odmah posle praznika izneti u javnost nove afere, pa neka me tuže slobodno, znači nemam apsolutno nikakav problem, čak mi je zadovoljstvo da se, narodski rečeno, sprdam na sudu sa njima i sa njihovim lažnim svedocima, tako da ću sigurno sa time nastaviti u 2022. Zakon o radu urađen od strane, da kažem, najvećih srpskih stručnjaka za radno pravo iz Centra za dostojanstvo rad na čelu sa profesorom Marijom Briljanovićem, uz podršku, naravno, svesrednu Fondacije Ulof Palme, koja je na taj, na kažem, jedan način prosto dala prostora srpskim sindikatima, radnicima, političkim partijama, građanima da dobiju stvarno jedan sjajan predlog zakona o radu i mi smo, naravno, kao sindikat prepoznali to kao jednu odličnu akciju kako i na koji način bi prosto mogli da dođemo do jednog rešenja i do jednog predloga, jednog stvarno pravog evropskog i radničkog zakona o radu. Svi mi znamo da su svi sindikati u Srbiji, bar ne smo mi tako čuli iz nekih i razgovora i što se provlačilo kroz medije, da su svi sindikati na neki način radili na nekim predlozima zakona o radu. Međutim, ja sam svestan, pošto mi kao sindikat počeli još pre nekih skoro godinu dana da radimo na jednoj alternativnoj verziji zakona o radu, video sam da je to jedan ogroman posao, da prosto ni jedan sindikat u Srbiji nema kapaciteta niti resursa da može napraviti jedan kvalitetan zakon, čak i svi zajedno se spojimo, nemamo dovoljno resursa da možemo da napravimo jedan dobar zakon o radu. Ovi ljudi su iz Centra za dostojanstvo i rad su napravili stvarno jedan odličan predlog zakona o radu, koji je pre svega obuhvatio sve oblasti koje postoje, koji je rešio većinu spornih stvari koje su postojale i u ovom zakonu, a koji isto tako usklađen sa svim evropskim normama, sa evropskom socijalnom poveljom, sa evropskim radnim zakonodavstvom, što je mnogo važno i što ljudi treba znaju da sutra, kada se taj zakon bude negde propagirao, neće vlast moći da kaže, znate, to je nešto što će oterati strani investitori, jer jel te, nije u duhu nekih evropskih normi, pravila i tako dalje, što je potpuno laž, jer oni se to mantru koriste već godinama, zato što je to prosto jedan evropski zakon o radu, kombinovanje više modela i više država, prilagođene naravno našem zakonodavstvu i našem podneblju, i na taj način smo došli do jednog odličnog predloga. Mi kao sindikat smo prepoznali to i krenuli smo zajedno sa našim partnerima Fondacijom Ulof Palme i Centrom za dostojanstveni rad da u nekom narednom periodu vršimo promociju tog zakona o radu. Održali smo već dve tribine, odlične tribine, gde su sale bile pune, gde prosto nismo mogli ni da primimo, niti da pozovemo ljudi koliko smo želeli zbog ograničenja ovih pandemijskih mera. Isto tako odradili smo flajere, evo sad smo pri završetku brošure, radimo i na novinama, tako da je naš plan i naš cilj da u narednom periodu, u narednih nekoliko meseci, dopremo do što većeg broja građana, što većeg broja radnika, pre svega putem tribina, javnih rasprava, putem podele flajera na štandovima, ispred fabrika, ispred firmi i tako dalje, putem društvenih mreža i tako dalje. Naš cilj jeste da upoznamo što veći broj ljudi sa ovim predlogom zakona o radu, jer to je nešto što sigurno, barem po meni kao po čovjeku koji se bavi ovim poslom već dugo godina, jeste vrh i krajnji cilj jednog sindikata uopšte u zemlji, da doprinese da se napravi jedan pravi kvalitetan zakon o radu koji će biti ne na štetu poslodavaca, a na korist radnika, nego će biti na korist i jednoj i drugoj strani radnika, zato što će imati mogućnost da bude zaštićen, kao što to je prosto normalno u svakoj jednoj razvijenoj zemlji, a sa druge strane i poslodavcima, zato što će im znatno olakšati mogućnost poslovanja, znatno će im olakšati pravila igre, znači neće morati da plivaju u nekoj neizvesnoj zoni kako bi uopšte mogli da posluju ovde u Srbiji. Mi smo razgovarali sada kažem dosta ljudi, pre svega iz opozicije, i ono što ja znam i u što sam uveren je da će kompletna ta neka opoziciona kolona, čiji smo i mi deo, u svoj program i svoje ciljeve navesti izmenu zakona o radu. Ono što je isto tako važno, pre svega,
to neće biti izmena zakona o radu po znacima navoda na papiru, pa da se to desi jednog dana. Izmena zakona o radu podrazumeva da u ovom slučaju političke partije, pre svega opozicione, podrže nas kao sindikat u tome da jednog dana donesemo jedan stvarno dobar zakon o radu. To je jedna velika promena uopšte u tom političkom životu, zato što sada sindikati ne podržavaju političke partije, nego političke partije podržavaju sindikat u borbi za izmenu jednog sistemski važnog zakona. Ja ne mogu da kažem da nas kao sindikat ne zanimaju druge teme, naravno nas interesuje nas društvo i ceo sistem u kome živimo, ali za nas je ovo ključna stvar. Mi kao sindikat se borimo da taj zakon bude promenjen, imamo partnera u opoziciji koji će biti, da kažem, spremni da to menjaju zajedno sa nama, a sa druge strane smo mi na neki način na ovim tribinama gde smo do sada bili pozvali predstavnike vlasti. Međutim, predstavnici vlasti se nisu pojavili, što je za mene apsolutno dovoljno da vidim da oni nisu spremni to da rade. Da mi danas imamo jednu već otvorenu nameru koju naravno građani ne znaju, niti radnici Srbije, to je da će za godinu dana krenuti inicijativa za promenu zakona o radu koji će biti još gori od ovog što je sad. Odnosno, po mom mišljenju i po mojoj proceni, po informacijama koje imamo, on će biti prilagođen kineskim investitorima. Kad vidimo kako se kineski investitori ponašaju ovde u Srbiji, onda mi je potpuno jasno da će taj zakon biti ne antiradnički, on će biti robovski. Ako vidimo da danas u Srbiji imamo masu nekih stranih radnika, i to ne radnika koji dolaze ovde iz nekih normalnih zemalja, nego su to ljudi, sirotinja koja dolazi iz, ne znam, Indije, iz Vijetnama, iz Pakistana, iz Turske i tako dalje, i njih ovde naši, po znacima navoda, poslodavci, koji ih angažuju preko nekih podizvođača, gde više niko živi ne može da pohvata pod kojim uslovima oni dolaze ovde, po kojim zakonima, izrabljuju ih, rade za neku veoma malu zaradu, rade, žive u nekim katastrofalno lošim uslovima. Videli smo kako su ljudi, bukvalno cela Srbija mogla da vidi šta se dešavalo sa Vijetnamcima, vijetnamskim radnicima koji su živali i radili naravno u okolini Ling Longa u Zrenjaninu i u toj kompaniji, tako da možemo da znamo da će taj zakon koji će biti prilagođen, kao što sam rekao, kineskim pre svega investitorima, biti nešto što će radnike dovesti u još neverovatno gori položaj nego što je danas. U periodu, znači do ovih izbora, očekujemo da se iskristališe jasno ko je od političkih činioca spreman za jednu promenu, odnosno donošenja jednog veoma važnog zakona, a na korist zaposlenih, a ko je protiv toga, odnosno ko podržava donošenje nekog zakona koji će biti potpuno, da kažem, antiradnički. Ja očekujem da i mi kao predstavnici sindikata sutra imamo mogućnost da kroz parlament, da kroz institucije sistema utičemo na to da taj zakon bude donesen. Naš cilj jeste u svemu tome da budemo deo te institucionalne priče i da se kroz institucionalnu priču borimo za zakon o radu. Velika greška, i to je jedna poznata mantra i ozbiljna laž, koja govori o tome zadnjih decenija da sindikati ne smiju da budu deo političkog života, što je potpuno pogrešno. Naravno da vlast plasira jednu takvu priču i naravno to podržavaju ili plasiraju sindikati koji su u sistemu, odnosno koji su reprezentativni, zato što ne žele konkurenciju. Jer vi danas imate nekakav socijalno-ekonomski savet koji ničemu ne služi, socijalno-ekonomski savet koji vodi čovek koji je ugušio sindikate u svojoj kompaniji, imate predstavnike vlasti koji su potpuno antiradnički nastrojeni, imate sindikate koji su samo marionete i figure koji samo figuriraju i dobijaju zato dobre apanaže. Kada vam je takva jedna institucija prosto zatvorena i kada je to institucija koja se ništa ne pita i ničemu ne služi, onda je morate naći alternativne načine borbe. A onda kada vam dođe neko i kaže, aha, vi ste sindikat i ne treba se baviti politikom, kažem da, ne treba se bavimo stranačkom politikom, mi nismo članovi jedne političke organizacije, ali mi moramo se bavimo politikom. Pa da je normalno da svaki čovek, običan građanin, birač, mora da se bavi politikom, jer od te politike, nažalost, njemu zavisi život. Ako mi kao sindikat, koji smo, ajde kažem, uslovno rečeno, alternativni, ne mislim u smislu da smo mi
protivnici ovog režima, jer smo mi osnovani da bi bili protivnici ovog režima. Mi smo bili protivnici i prethodnog režima, i ono pre njega. Ali nas niko nije smatrao za neprijatelje zato što smo iskazivali svoje stavove. Ovi nas smatraju za neprijatelje. I naravno da kada je neko neprijatelj sindikata i radnika, ovaj, mi njih ne smatramo za neprijatelje, smatramo ih kao ozbiljne protivnike, štetočine, ljude koji su upropastili radničku klasu i celu državu. I naš posao jeste obaveza da budemo deo političkog sistema. U instituciji koja donosi sve sistemski važne zakone, uključujući zakon o radu. Ako tamo nemate ljude koji razumeju to, ako nemate ljude koji shvataju šta je problem radnika, vi ste ozbiljno problem. A onda imate vlast, imate te takozvane reprezentativne sindikate i možda po neku stručnu javnost ili tako dalje, koji jednostavno upravo podržavaju tu varijantu, nemojte vi time da se bavite, to nije za vas, vi se samo bavite zaštitom radnika, a kroz parlament gde se odlučuje o svemu tome, ta zaštita radnika je svedena na minimum. I to je poraz i katastrofa, zato ja i kažem, mi jesmo sindikat koji se bavi politikom, ne stranačkom politikom, ali politikom da bi pre svega zaštitili radničku klasu Srbije, jer moj cilj kao pojedinca i udruženih sindikata Srbije Sloboda od prvog dana osnivanja jeste da učestvujemo u donošenju jednog stvarno kvalitetnog i dobrog zakona o radu, jer ja smatram da je to vrh sindikalizma i da nema ništa jače, ništa veće od donošenja jednog stvarno zakona o radu koji će biti naklonjen radnici. Kao sindikat smo ovu godinu završili uslovno rečeno dosta dobro i dosta sjajno. Ja sam tu više nego zadovoljan. Samo u mesecu decembru mi smo organizovali, da kažem, dve tribine i te javne rasprave, kao što sam već rekao, u Kragujevcu i u Gornjem Milanovcu oko zakona o radu. Ono što je najvažnije, formirali smo u toku decembra ili oživeli neke sindikate koje smo imali ranije, koji su zbog raznih spletnih okolnosti, pre svega političkih pritisaka na sindikat, i prestali da rade ili, da kažem, zamrzili svoj status, tako da recimo mogu da kažem da smo pred sam kraj, odnosno u decembru godine, decembru mesecu ove godine formirali ili reaktivirali sindikat u Hestilu, zatim smo formirali sindikat u Telekomu, formirali smo sindikat u Siemensu, u Valjaonici Aluminijuma u Sevojnu, opšta bolnica Sremska Mitrovica, prilaze nam sad neki sindikati iz Babušnice, prilaze nam sindikati iz Subotice, znači pokazuju interesovanje da se priključe. Ono što isto tako je vrlo interesantno i važno, da smo mi ponovo oživeli sindikat, prvi sindikat u istoriji zaposlenih u Narodnoj skupštini Republike Srbije, koji je, nažalost, 2014. godine nekim političkim odlukama na silu izvučen iz sistema udruženih sindikata Srbije Sloga. Tako da se pokazalo da cijela ova naša akcija oko ne samo zakon o radu, nego uopšte naša aktivnost na terenu, naša borba koliko je, da kažem, moguće u ovakvim okolnostima, dolazi do izražaja i da ljudi stvarno prepoznaju taj aktivan rad i da prepoznaju našu iskrenost u toj borbi, toj nameri da menjamo nešto u korist radnika Srbije. I to je za mene izuzetno važno, jer sam svestan da radimo jedan ispravan posao i da smo na jednom dobrom putu. U 2022. radnicima pre svega poželao puno zdravlja i sreće i pre svega porodične sigurnosti, što bi se rekao, s obzirom da smo svedoci koliko nam je ova pandemija poremetila život. Isto tako im želim malo više hrabrosti u borbi za svoja prava, ali bih isto tako i pozvao da 3. aprila na tim parlamentarnim izborima prosto dobro razmisle i da vide ko je na njihovoj strani, ko nije na njihovoj strani, ko radi u njihovom interesu, ko ne radi u njihovom interesu i da zaokruže one gde se nalaze udruženi sindikati Srbije Sloga, jer mi ćemo mi sigurno raditi u radničkom interesu. Ne bih želeo da posle toga dođemo u situaciju da opet kukamo kako nam stranci donose nekakve loše zakone, kako smo mi nesrećni, tužni, jer sad imamo priliku da sami promenimo, znači, olovkom, ničim drugim, nego olovkom i jednim prostim zaokruživanjem nekog rednog broja, gde će biti neki ljudi koji će raditi bukvalno u njihovom interesu, a ja to mogu da obećavam i u ime udruženih sindikata Srbije Sloga i u ime te opozicijne grupacije i u svoje lično ime, naravno.
Dragi radnici, dragi penzioneri, srećna nova godina.